Sedmi. No, osmi. Možda i osmi. Sedmi ima šest godina. Je. Moguće, da. Nije dovoljno precizno. Ja mislim da si na terenu. Nije dovoljno precizno da odgovori. Gledaj u njega, di u opinu. Ruka lagano na igraču. Dobro, Mrki nije primio. Uđemo sad, ajde, neću vam se slobodno u 16-terci. Pomozite mu! Bravo, Mrki! Sam si mir! Bravo, Ljuž! Skači! Ajde Luka, uzmite. Odi Borna, razvuči tu. Borna, vuci se. Bravo, ne vidiš? Čvrsto mi nije, čvrsto. Čvrsto, i daj faul napravi. Bravo, mora da proći, pa nema veze da će dobio neki lopu. Još. Nagradite sebe. Tako, dovedi je pod kontrolu. Ajde, ajde!
Mir, pa stoji ti lijevo, ti igraš desno. Može, daj! Daj, Matko! O, Ivek! Kupio kartu. Eto ti, Mateo, čekaj. Josipe, uzmi je, što si stao? Bravo, Škora, idi, Škora, idi! Smiri. Ima i gol. Diraj, Juka! Diraj! Pusti gol, pusti. Bravo, Josipe! Diga, pa! Uzmi sad! Idi, Bože! Bolje nego da se zajebavaju s vama, bravo! Kurtu! Aj, Župa, probaj da vidim tu. Sutinjo! Sad kad ću možda sad da se zajebavaju s vama, prije, podržavam. Još jedan da još živi. Da, da. Bravo! Luka, kreni s lopro! Da širimo! Vodi, vodi ga, bravo! Tako je, ajmo malo čošćice. Ide! Ivša, malo, malo čvršće, molim vas srve! Tako je! Je li to bilo dobro? Šta mame kažu? Je li to, su dobro igrali? Da. Si pratila brata? Ja bi se bilo grozno. Ništa, baš to košta 500 kuna. Ma da, ali to ne košta ni 50 kuna. Evo, aj, googlajem šta će oni. Aj, googlajem šta će oni. Ipak si zabio, a? A bolje da nisam. Još jednom da čujem. Roberto ima svoj X5-icu bez benzina. Da? Tako je. Bravo, sine. Bravo, majke. A di je moj, a di je moj? Ženka plače. Plače. Ostani na centru i nemoj. Ubila Boga u njemu. Sleđa me, gurno. Sleđa. Idete sad na ročak, a? E, da. Pa vidim da imaš. Ja sam to Sanja služila.